Ljubomoran. Da, da. Ti stvarno nisi normalna. Ti misliš da se ja za to. Pa ja ne moram da idem po kući da plaćam da bi nešto znala i da bi mi nešto bilo jasno. Ne, brate, ja ne trebaš da se... Ni da te pitam ništa. Ima ko će da te pita oko mene. Sve, što mi je interesuje. Da. Naravno. I mene je interesovalo, mislim, i dala... Lađa, pa ti nisam prava. Za ovo što sam te pitan. Za koje, pa si čovjekom, brate, s kojim, koji sam ja tebi rekao, koji dobro, meni... Dobro, to si upravo, ja nisam... ...vređao, brate, dete okay, rođeno, ti, brate, ti... Kao družiš se s nikom? Ne, brate, ne družiš se, ali priča za stolom, čoveče. Sedao je 5 mjesta, da sad je 2 mjeseca. On je samo došao od mesta. Ali isto zbog dobiš. Tebe, nije zbog mene došao, čoveče. Ali ja s tim nemam ništa. Ne zanima me šta pričaš, ne razumem. Šta pričaš s osobom koja je rekao da imala si problem sa mnom u vezi, brate. Imala si sa mnom problem, čoveče. I ti pričaš s njim. Ne, ja i ti nismo imali problem. I imali smo zbog njega, naravno. Ne, zbog njenog muška, ja nisam. Okej, brate. Nisi kontakt. Ja sam ljubomoran i ja priznam šta mi smeta i odmah sam ti rekao, uši, uvo mi se zatrajeno, ovdje mi proradimo nešto. Nigde 10 puta više da se ljubomoran, ni 10 puta gore u reakciju, neću da budem s tobom. 10 puta gore da se ljubomoran. Da prštiš. E, to ću da shvatim da si zaljubim. Ja nisam zaljubim tebe. Ja, tad ću da shvatim ja na moj način da si ti zaljubim. Ja nisam zaljubim. Ja ne znam, ne ulazim u to. Evo ja kažem, hoću ja da vidim na način na koji ja želim. Znači, tebe, znači ti si Anđela Đuričić. Ne lupaj. Znači, na ovom način ja sad tebi treba ja da uđem u svojom glavom ili i da vidim kako ti razmišlja, ja ti pokažem. Ne možeš da vidiš, ja ti kažem kako razmišljam. Što ti pričaš? I ti ne moraš kod mene da vidiš kako ja razmišljam. Pametan si, imaš godine i shvataš o čemu ja pričam. Nije normalno da radiš onako stvari sa djevojkom na žurci. Nisam komentarisala, nisam videla. A bit će klip sutra. Sutra? Sljedeće nedelje. Nisam ja očekio, tebe ćeš pričaš. Potencirali. To je rekao koji mi leđe da je. To. Koji je, brate, ljuti, ako da ga gledaš? Ja nisam pričala sa čovjekom. Koji je teo da se umeš u vezu, je ti jasno to? Meni ne može niko da li ti je jasno? Ali da li ti je jasno da si pričaš čovjekom, brate? I opet ti kažem ti ne, i ja ti je došao posle sela tamo i ti opet pričaš. Je moguće to, brate? I meni sad treba da bude, da me novinari pitaju zbog njega, druže. Evo trče. Druže. Evo baš to. Ne, ono trče da čim vide ovu raspravu, priču. Tris, pa ti se raspravio još na kontu njega i pitat ćete šta? A da li ti dovodiš do toga, čovječe, pričaš čovjekom? Naš razgovor je 3 sekunde, ja ne zanima, nema sekunde, ja sam treći, nema ni pola sekunde, ja sam nema treći, A da izgovoriš. Ja sam treći da i... Da ja sam... Nema A da izgovoriš, nema komunikacije s nekim ljudima, nema to, to moraš da zaboraviš. Ja sam treći i ona je meni dala pare napolje. Molim? Tako je rekao, ja sam rekla, molim, tako ti. I on kaže, Jelena je dala meni pare prije. Da se združiš, ti si mi pogledao i tako rekao. A voli me ovo, ti se ne obraćaj. Meni je to bilo interesantno. Ne obraćaj se. Ma i on, i on. Ti si nastavio opet posle. Nisam. A ti si, pa nisam, pa evo. Ti si sinoć komunicirao s njim. Ne, nije. Jesi. Pa ja pitaj Asu. Jesi. Nije. Pitaj Asu. Nisam. A ti hoću da pitam, Jelena. Da. Pa on sedi pored mene. Ja, ako sam evo, evo, to da pitam. A ne veriš meni? A ja verim očima da se mi cijela sila za spolu. Ne, ne, veruješ meni. Tebi? Aha. Neke stvari, da. A koje ne? Neće. Ima vremena. Tu smo još 8 mjeseci. Tu smo 8 mjeseci, da pratim 7-8 dana, onako... Ful. Ne, to da ti mene pratiš, ja sam tebi rekao. Ja sam tebi rekao, brati, postoji stvari. Pa ja mislim što im... Bavim smo se 7 dana i ne moraš se moraš drugim ili da pričaš sa svojim dušmanima. Razumiješ kao je to ovo dete rođeno? Bavim to učini mi, brate. Posle radi šta ćeš, brate. Ajde, Sofiju, prvo da čujem.